imam novost za vas, učit ćete do kraja života. Naravno, ništa negativno ja nisam mislio, nego takva su vremena svjetske tehnologije. Ko, kad vidim vas za 10 ili 20 godina i ne učite ništa, onda ste u životu propali. Onda ste nečiji sluga i onda radite samo ono što vam kažu. Kad se rekao učit ćete, evo pogledajte ove snimatelje okolo sa televizije. Odavno bi oni propali, izgubili bi posao da ne uče svaki dan. Dakle, čekaju vas ciljevi koje ćete da ostvarite, bilo da idete na studije, bilo da tražite posao, ali vaše doba, vaš vek, da tako kažem, bit će sasvim drugačiji nego vek vaših roditelja, da ih pratite. I u tom smislu, ja vam želim puno, puno sreće da budete uspješni i u narednih 100 godina, a posle i javite nam se pa vidjet ćemo šta ćete. Dakle, okupili smo se danas da se još jednom vidimo i da oni najboljima, a vidim više od polovine ste najbolji, da želimo neke, ajde kažemo, prigodne, skromne nagrade. 43 je vas završilo sa odličnim uspehom, 3. i 4. razred, tu su knjige kao nagrade za sve vas, zatim nagrade za 2 nastavne aktivnosti, za učešće na takmičenju, Vukove diplome, nosioci Vukove diploma, ostale diplome i pohvalnice za izuzetne rezultate, bilo iz predmeta, bilo na maturskom radu ili iz nekog i područja rada. Pa da ne gubimo više vreme, Žana će vas prozivati, a ja imam tu uvek lepo čast da vam uručim